Predsednik SAD-a ima blage simptome. Predsednik SAD-a Joe Biden pozitivan je na koronavirus. Kako je saopšteno, Biden ima blage simptome. Ovog jutra predsednik Biden testiran je pozitivno na COVID-19. On je primio obe doze vakcine i obe booster doze, ima veoma blage simptome, saopšteno iz Bele kuće. Kako su naveli, predsednik je počeo da uzima Paxlovid i ostaće izolovan u Beloj kući. On će obavljati svoje dužnosti za to vreme, naveo je portparol Bele kući. Uskoro opširnije.